Tako je, Čale. Dobro večer, dragi moji prijatelji. Da vas sve pozdravim. Prvo bih želio da pozdravim Policu Rajčić, Dragišu i Luku, mog prijatelja, mog kolegu, sad i našeg kolegu, sve vas ovdje u Čašku i okolini, normalno. I da pozdravim najbolji orkestar u Srbiji, mog kolege Borka Radivojevića, ja vam pozdravim na svoj. Hvala naš. Hvala na takvom dočeku. Evo, ja ću da se pozdravim da osviram nešto što vi volite i što ja volim. Hvala lepo. Jedan gemol, ako može. Thank you.
aplauz za Mirka Kodića, Borka Radivojevića i majstore.